Došao je trenutak kome se ovde u Benchmarku interno već dugo radujemo. Novo oružje u našem arsenalu videografske opreme, naša nova i naravno najbolja kamera, a odluka je pala na Canon C300 Mark III cinema kameru. Pre tri godine Panasonic GH5 koji nam je omogućio da među prvima novim prostorima krenemo sa 4K kvalitetom. Prošle godine je stigao Zicam, naša 6K kamera i sada, pa da ne preteram, ali kamera od koje na ovom svetu nema baš mnogo boljih. Neko će reći preterani kvalitet za ono što će posle YouTube da degradira. Ali Benchmark ima i druge produkcijske angažmane, rad na terenu i tu nema kompromisa. S druge strane, nadomestit će neke nedostatke do sada upotrebljivanih modela koje neki deo publike vidi, ogromna većina ne, ali nama, kada to gledamo za naš pravac kojim idemo, veoma smeta. U vreme kada fantastične mirrorless kamere pružaju fenomenalne mogućnosti, mi ipak idemo drugim putem. Jedna ovakva kamera je, što bi na zapadu rekli, workhorse. Kamera koja može bukvalno sve, pružajući najviši mogući nivo kvaliteta videomaterijala i sa kojim objektivno ništa ne može da se meri. Iako fenomenalne, mirrorless kamere namenjene su nekim drugim klijentima. I siguran sam da će se sve ovo dokazati u našem daljem radu. Kamera u Benchmark redakciji svakog dana radi sigurnih 8 sati. Evo je kamera sa kojom možete poći gde god poželite i snimiti apsolutno svaki projekat. Ovo je filmska kamera, sa njom se filmovi i serije snimaju, izvestan deo svih tih serija koje vi pratite na kablovskim mrežama. I to saznanje da ne bi trebalo da postoji apsolutno nikakav problem snimanja u bilo kom domenu videoprodukcije nas je i odveo ovim putem. I naravno to iskustvo koje smo imali sa prethodnom cinema kamerom. I to što će neki umeti da iskoristi na pravi način. Džabe nekome ovakva kamera ako njen potencijal ne ume da primeni. I ne stvara ova kamera čuda sama od sebe. Da se razumemo, ne snima ona sama. Ali vidjet će se svakako dodatni napredak u kvalitetu, ali neće praviti probleme tamo gde ih mi sada vidimo. I ova kamera apsolutno nije za svakoga, već za onog ko zna šta će sa njom. I ovaj put je veoma skup, ali naš poslovni model govori da ima logike u svemu tome. Mada znate, možda za priču, možda ne znate, bio je milijarder, a onda se zainteresovao za videoprodukciju, onda je postao samo milioner. Mi nismo ni jedno ni drugo, ali što bi rekao Del Boy, sledeće godine u ovo vreme. Možda mi nađemo na kraju neki vredni antikvitet. I kao što rekoh, u vreme neverovatnih mirrorless aparata mi idemo nekim drugim putem. Indirektno gledano, Canon prošle godine izbacio model R5 koji snima u 8K. Ali uz bezbroj nekih problema. Evo ovih dana Sony najavio Alpha 1 kameru, takođe u 8K, ali full frame 8K. Te kamere su sjajne, bez ikakve dileme. Ali ne za nas. One su super za pojedince, za vlogere, za oni koji žele kameru da ubace u ranac i odu da snimaju. Meni je neobično, iskreno, kada vidim onako malu kameru i onoliki objektiv na njoj. Nama je potrebno da kada odemo na sajam, sa dve baterije snimamo tokom celog dana, ne sa 22. A i sa poslovne strane, radiš intervju sa nekim važnim direktorom, a snimaš sa malecnom kamerom. Imali smo te neprijatne situacije, mislim da si neozbiljan, a tvoja mirrorless kamera 8 puta bolja i 3 puta skuplja od Full HD kamere koje ima televizije snimaju. Ima i toga, nažalost. I ova C300 Mark III je 4K cinema kamera i neko će možda laički reći čekaj, uzeli ste 4K kameru, a imate 6K model iz prethodne godine. Naravno, to su potpuno drugačije priče. Jer lepo je imati 6K kameru, ali to ima svoju vrednost iz nekog drugog ugla. 4K će još dugo, dugo biti standard za snimanje. Najmanje još par godina, dok se ne pređe na 8K rezoluciju, a Canon sprema ove godine 8K kameru, možda to dođe na red. 6K materijal, danas možete gledati na par modela monitora i to je sve. YouTube ga kao takvog ne podržava. Za neke druge stvari toliko rezolucija nije ni potrebna. 6K kamera je tu da vam omogući dve prednosti. Da snimate u toj rezoluciji, pa da sečete određene delove kadra koji su vam potrebni, da kompenzujete određene nepreciznosti u snimanju, ili da sabijete 6K snimak u 4K i da dobijete nekih 5 do 10% na kvalitetu. Nama krop ne treba.
Nexi greši vrlo retko, a ova kamera ima bolju sliku u 4K nego neke druge koje snimaju u 6K. A objasnit ćemo kasnije i zbog čega. U jednom od videa rekoh da smo se odlučili za Red kameru, jer pre nekoliko meseci Red je izbacio model Komodo koji je izazvao nezapamćeno interesovanje, a od lokalnog tržišta ostatak sveta ne može da dođe na red, sve završi u Americi. I oko te kamere je napravljen neverovatan hype. Red za takve pare. A dobar deo onih koji su naručili novu kameru u prvih nedelju dana, preordera po ceni od $6,000 i platili je istog časa, do dana današnjeg je nisu dobili. Nekada je to dobro kada nešto ne možeš da dobiješ odmah, pa se sabereš, sračunaš, hladne glave proceniš. I ja kao član te Komodo Facebook grupe imao sam dovoljno vremena da staloženo procenim da u tom smeru u ovom momentu ipak ne treba ići. Iako je sjajna, ta kamera se još uvek nalazi u beta fazi sa brojnim problemima i mogućnostima koje tek treba da postanu dostupna kroz unapređenje firmvera. Kamera treba da radi sada i odmah. Meni je zaista previše u životu raznih update-ova koje čekam da bi dobio nešto. I znam vrlo dobro da je Red kamera magnet za sve, da ona ima fantastične mogućnosti. Ali dok se takva kamera propisno riguje, a o tom izrazu ću kasnije, ona košta barabar koliko i ova kamera za koju smo se mi odlučili, a realno ne može da joj priđe. Propisno konfigurisan Red Komodo košta čak i više od C300 Mark III i moj stav da tog novca ne vredi u ovom trenutku. Što ne znači da je nećemo držati na oku i kada se situacija utegne u zavisnosti od mogućnosti dodamo i nju u naš arsenal, jer vole ljudi taj Red. I da, Red Komodo ima Global Shutter koji je zaista jedna sjajna inovacija, mogućnost da snimate brze tranzicije u pokretu i mogućnost koju ima vrlo mali broj kamera na svetu, ali za ono što mi radimo ne bi imalo prevelikog uticaja. Prethodna godina donela je mnoštvo lepih noviteta, Sony je zaista izdominirao sa mirrorless modelima, pa je na bazi A7S III kamere izbacio i model FX6, da tako kažem, cinema verziju te kamere. Ali što bi rekao Nexi, nekako je svadbarska, nije lepa. Pa smo mi krenuli smerom za koji nisam verovao da će biti smer benchmarka, Canon. Neko ljudi ponekad kreiraju određeni stav prema nekoj kompaniji, kao ja kada sam, kao neko koji iz posla. A lokalna kancelarija je inertna, ne ume da odgovori na mail, pa ti se automatski u glavi stvara animozitet prema brendu, nekada bez razloga, ali podsvest čini svoje. Najbolja cena naravno u BH Foto, odakle mi najviše i poručujemo opremu, iz New Yorka do Beograda često imamo uređaje u rukama brže nego što bi ih dobili od domaćih maloprodaja. Naručiš u petak, utorak i u Beogradu našim rukama, carina, špedicija, sve prođe, platiš, a treba i to je to. Međutim, kada je ova kamera u pitanju bilo koja druga, morali bi da nam uzmu bateriju, jer ne sme litijonska baterija u avion tek tako, to su neka posebna pravila. Cena mnogo bolja naravno nego u Evropi, ali da ti neko uzme bateriju od $400 nije ni malo. I onda potigneš neke kontakte iz posla, kada već sa lokalnim ljudima ne možeš, pa smo preko Češke i Londona došli do kontakta u Beču, direktno Canon i preko domaćeg predstavnika kompanije LSD, čudno ime, neobično, jer ovo nije konzumer, nego neka potpuno druga Canon priča, dobili kameru u ruke za tačno 15 dana od prvog poziva iz Beča. I da budem iskren, prva ideja bila da idemo na Canon C500 Mark II. U pitanju je fizički identična kamera u milimetar. Razlika je full frame i 6K rezolucija. I $5,000 u ceni. Iako su obe mogućnosti i dobre i poželjne, razmišljali smo trezveno i shvatili da dobar deo objektiva koje mi imamo ili je nabavka u planu nisu full frame objektivi. I kada bi krenuli tim putem, ušli bi u igranku bez prestanka, igru koja je preskupa i za mnogo veće firme vaše, a diskutabilno je koliki bi to zaista dobitak bio. A da plaćamo mnogo više zarad malo šire kadra za naše potrebe, bilo bi preterano. 6K smo već apsolvirali, imamo i drugu kameru koja to može, ona i dalje ostaje u redakciji kao sekundarna. I Canon je C500 Mark II izbacio prošle godine i za nju jedan od mojih omiljenih youtubera koji se bavi videoprodukcijom kaže da bolju kameru nije probao i da je to apsolutno najbolja kamera koju je koristio i predstavlja najbolju kupovinu u klasi do $50,000. Uostalom, baš C500 Mark II, ako vas zanima, snimani su najnoviji Avengersi.
Ali ovu našu, koja je u prodaju od maja prošle godine, za nju je rekao da je postala njegova omiljena kamera u smislu mogućnosti i cene. I nisu kamere toliko skupe koliko igranka sa objektivima, ukoliko hoćete željeni kvalitet. Mi smo stavili tačku na fotoobjektive, šta imamo, imamo. Njih više nećemo kupovati, sva dalja unapređenja ići će u smeru cinema objektiva, korak po korak, a to realno košta. Pa prvo. Pošto 90% publike to sigurno ne zna, jer ih naprosto nije zanimalo. Takvi objektivi koštaju, oni vrhunski, i po 5, 10, 20, 50.000 dolara za objektiv. I 100. Naravno, to je neka priča u kojoj su samo najveći filmski studio ovog sveta, ali želim da to naglasim da bi se shvatile neke relacije. Nije sve u kameri, puno toga zavisi od optike i naročito kvaliteta svetla. Mnogo tih faktora postoji da bi dobili na kraju ono što zaista želimo. Mi svakodnevno o tome učimo i trudimo se da se usavršavamo i unapređujemo. Ali vam treba i Mandušić Vuk da bi svaka puška bila ubojita. Ovakve stvari u rukama nas koji ne umemo da snimamo kao Nexi zaista su slabo upotrebljive. Bilo je pre njega i drugi snimatelja, a za njih je i GH5 bio prekomplikovan. I mnogi nas pitaju koliko ovako nešto košta. Košta dosta. Ali metalostrugara košta strug, poljoprivrednika traktor i kombajn, nas košta toliko koliko je njena vrednost. Ona je tu da bi ovoj firmi zaradila novac, omogućila nam da funkcionišemo i dalje napredujemo, da bi snimali kvalitetan materijal. A o ceni je zaista trivialno govoriti. Nismo je kupili da bi ovde stajala kao ukras, već da bi radila 8 sati dnevno, minimum. I Canon C serija je izuzetno popularna među indie videografima, već godinama. Mnoge domaće serije su snimane upravo sa takvim kamerama. C100 je bio ograničena Full HD, pa je to ipak neka relikvija prošlosti. Ali C200, recimo, je bio i dalje je izuzetno popularan. C300 je već bio viša kategorija. C500 i C700 to da ne govorimo. Međutim, ogromna je razlika između prethodnih C300 kamera i modela Mark III koji smo upravo dobili, u mogućnostima, dizajnu, svemu. I konačno, zašto Canon C300 Mark III? Zbog briljantnog kvaliteta slike, izvanrednog kolora, zbog mogućnosti snimanja u raznim formatima, zbog lakog rada sa njenim fajlovima, u pitanju je model Cinema Super 35mm formata sa najnovijim DGO Dual Gain Output senzorom, koji svaki frame očitava dva puta u dva nivoa pojačanja. Nešto poput onoga što vrhunske Arri Alexa kamere rade već skoro deceniju i što ih dan danas čini dalje najprestižnijim kamerama u svetu filma. Arri, pa tek onda red. DGO tako omogućava izuzetan kvalitet slike u slabijim svetlosnim uslovima i fenomenalan dinamički opseg u 16 koraka. Naravno, da bi sve to bilo zabeleženo kako treba, stara se najnoviji Digic DV7 procesor. C300 Mark III snima u sjajnih 120 frame-ova u sekundi kada je 4K u pitanju. Za naše standardne stvari to nije od nekog značaja, ali za neke druge projekte itekako će poslužiti u određenim situacijama. Ono što je također veoma bitno pomenuti, jeste apsolutno najbolji na svetu dual pixel autofocus. Tu materiju je Canon magistrirao. Sony je također dobar, ostali nisu vredni pomena u tom smislu. Nijedna od naših aktualnih kamera, do sadašnjih, nema realno upotrebljiv autofokus i generalno u filmskom svetu se autofokus ne koristi. Ali postoje te pojedine situacije kada zatreba i kada je dinamika kadra drugačija. Tu je i elektronska stabilizacija slike za snimanje u pokretu. Ne, nije u pitanju IBIS, In-Body Image Stabilization, jer to je u cinema svetu jedno veliko ne, nikako. U pitanju je elektronska. I još uvijek nismo stigli da isprobamo, jer kamera je tek stigla juče, ali po onome što sam imao prilike da vidim, radi fantastično. Dalje, ugrađeni elektronski ND filter za snimanje napolju. Koliko puta kada smo išli da snimamo van redakcije, da li smo ponuli ND filter, imamo li ga za sve objektive, za sve formate, to je sada prošlost. Bezbroj komandi na kameri, sve se naravno može i preko displeja, tu je joystick sa komandama, ali različite situacije nalažu različit način upravljanja kamerom. Sve moguće konekcije su tu, SDI, HDMI, LAN port, dva XLR ulaza za mikrofone sa sobstvenim pojačivačima signala i Phantom Powerom. Uz dodatni modul, koji možete vidjeti ovde,
imamo mogućnost za priključenje čak 4 XLR mikrofona sa naravno odvojenim audio kanalima i montažovima od baterije, tako. I mnogo toga više. A ova kamera koristi najnovije Compact Flash Express memorijske kartice, tu su dva slota i treći za standardnu SD kartu ukoliko želite da koristite proxy radi lakše montaže na slabijim računarima. Ovi mediji su poprilično skupi, preko 400 i nešto eura za karticu 512 GB, a mi smo se opet odlučili za Angel Bird sa kojim imamo jako lepo iskustva na Zcamu. Ove kartice imaju mogućnost čitanja 1700 MB u sekundi i pisanja od neverovatnih 1500 MB u sekundi. I to su neverovatne brzine, ali kada snimate ovakvom kamerom u visokom bitrate-u i RAW formatu, takve brzine su neophodne. Kao što ste mogli vidjeti u ovom videu, a i tokom unboxinga koji smo prikazali u njemu, ova kamera se pojavljuje u nekoliko izdanja tokom trajanja ovog klipa. Zahvaljujući svojoj modularnosti. Može da se olakša za ovaj dodatak koji smo dokupili kako bi mogli da koristimo V-mount baterije koje nam omogućavaju sate i sate snimanja na terenu. A može i da se unapredi kako smo mi uradili s ovim Bright Tangerine rigom i kako bi kada se za to ukaže potreba na ovu kameru mogli da dodamo sve ono što može da bude neophodno i zatrebaće. Kao kada bi recimo BMW izabrali u nekom M paketu opreme. A Nexi dodaje svemu ovome i taj drugi dodatni veći monitor kako bi jedan koristio samo za komande, za upravljanje kamerom, a veći za kontrolu kadra i kvaliteta slike. Sve ono što smo želeli i tako zamišljali. I iz ovakve kamere rigove ne rade proizvođači poput Tilte, Small Riga i bezbroj drugih kineskih kompanija, samo ozbiljni igrači kao što su Arri i Bright Tangerine. A sve ovo može da se rastavi, kamera smanji na minimum i zakači, verovali ili ne, na DJI Ronin S gimbal. I on mi je veliki gimbal, ali nekada i onaj pri ruci, tako da i na njega može. Samo naravno da se ne preteruje sa težinom objektiva. I ja ću se ovdje zaustaviti. Drugi video sledi za nekih 10 dana otprilike. Pustimo Nexia da se dobro upozna sa mogućnostima svog novog pulena i da istraži sve. A onda ćemo u drugom videu da napravimo neke paralele sa ostalim kamerama u našem arsenalu. Tu je i dalje GH5 od koga ćemo se teško rastati, jer ta nas je kamera uvela u 4K svet. Tu su dve Zcam kamere, jedna 6K, druga 4, pa da pogledamo kakva je razlika u kvalitetu slike. A pokušat ćemo da u taj uporedni video uvrstimo i Red Scarlett kameru, da sve to učinimo zanimljivijim. Naravno, biće tu vidljivih poboljšanja, ali nemojte da očekujete da sad naši onako dobri snimci postanu nešto nadprirodno, neće. Ali moći ćemo ono što do sada nismo mogli i zbog toga smo se na kraju krajeva odlučili da kupimo novu kameru. Kako bi svakoj ideji i svakom zadatku mogli da odgovorimo. I da znamo da to možemo uvek u svakom trenutku. Nema više da li bi možda, može, sada i ovdje. Vidimo se u našem narednom videu u kome ćemo vam demonstrirati šta Canon C300 Mark III zaista ume.